Sada znam da... Je lepo što sam se rodila na planeti Zemlji i da svako ko se rodio na planeti Zemlji kao čovek, treba da je srećan. Da se vratim unazad, učinila bih? Pa ja nemam razloga da se vratim, zato što ja živim sa onima kojih više nema. Da nisam promenila svoj život zato što su oni umrli. Oni žive kroz mene i žive sa mnom, iako ne žive. Opraštanje je? Šta znači praštati? Onaj ko me je ujeo, ja mogu da mu oprostim, ali ne mogu da ga volim, mislim. I ne mogu da imam poverenja da to... A ja praštam svakome, ne želim nikome zlo, ali onaj ko je bio zao prema meni ne može da bude sad dobar prema meni. Neka bude dobar prema nekom ko ne zna da ume da bude i zao. Ljubav je? Ljubav je kad ništa ne tražite, a dobijete sve. I kad niko ništa od vas ne traži, a dajete sve.